Vježbe raditi svako jutro istizanje, nešto ovako, onako, ništa. I vratim se sad u Beograd u krajem decembra, pred Novu godinu. Od januara, znači sredinom januara, sve do sad. Znaš što mene boli kad spavam sam? Taj fazon. Znači ništa. A koliko možda pipneš? Brada ti ide dole i pipni... Čekaj, da se ne spuštam. Ne, samo brada dole i spuštaj se, da, koliko možeš pipneš. Ne mogu ja da Jel te boli ili zateže? Zateže me ovdje i malo me boli taj dio. Dobro. To je okej. Aj sad sedi. Treba bez da skije, šta? Možeš da u majici ostani. Znači najkritičnije ti je dole, da? Znači meni ide bol leđa odavde, ali tu me ništa ne boli. Već me sam boli ova guzica ovdje, guzica i spuštam se niz nogu, sad ne znam šta je. Ja sam imaš malu frkicu, imaš ovdje na levo, a to boli, a? Malo. Ništa strašno? Ništa strašno, ali malo, a? Da. Sad nije ništa strašno, ćemo ovdje. Ovdje. Da, to je ta tačkica. Pravi se opustiš, znači jebi ga. Malo ću morati ovako te stiskam. Odavde ide i u mozak malo, a? Iskreno, da sad je još osjetljiviji, sredit ćemo iz drugog ugla, ali da bi ti bio skroz sređen, treba bi još jedno da dođeš do njega. Ma doći još 10 puta, sam mi srednje znači. Nećeš 10, brate, nema potrebe, a par puta ćeš morati. I reću ti, posle drugog dolaska ćeš početi vežbi, ali nećeš sad moći posle prvog. Biće tebi sve do jaja, vidjet ćeš, osjećat ćeš se perverzija, skroz slobodno onako. Ali nećeš odmah vežbe krenuti, nego tek posle druge. Cijelo, da. Cijelo, pa ne. Ti je baš lepo zaradio. Nije strašno, a? Desna. Strašno. Stvari, latis, možete pretegnut. To može biti od... To je taj gestično lijevo. Tu znači, to je taj kažu epicentar, zapravo to sve. Znači ti kak me tu stišćeš, meni to ne do nožnog prsta lijeve noge. Evo da. Majke. Ovo nije ništa strašno, da? Ovo ništa strašno. Znači ovako, da vidim samo ovako. Lezi na stomak prvo. Ništa nije strašno, Buda, sad će vidiš. Osjećaš da ti je malo kraća ova? Da, ova ovdje, jes. Tako je, tako je. Jeste.
kao da mi pulsira. Da. Ovo nije strašno, a? Ne. To izdak sad slobodno. To te boli ovdje sad, a? Ostaje kare, barci, vrati se nešto zaglavio. Čekaj. To mislim da u stvari repa zaglavio. Smeti se zaglavio. To boli? Ja pa očisto. To boli. Pa mene boli. Pazi, mislio si da će te zabolio, nije te zabolio. Nije mi zabolio. Ajde. Šta se uzrao? Nisam se usreo, znači, htjela sam te reći, vršao sam možda svaku kost na pipat, razumiješ? Ma, neki boli, brat, da poviši. Šta strašno, bre. Ovo nešto bucno. Šta je s lopaticu? Na mjesto. Sad reci mi, jel te ovo boli? Ne, Ništa? ništa, Ovo? ništa, Ovo? ništa, Ovo? ništa. Ti si me zajebavao. Nisam te zvao. Okreni se na leđa. Uživaj. Ćemo da vidimo. Peta u petu, je li savršeno na mjestu? Nešto. Jel nije jedna kraća? Nije, mislim, ne osjećam. Vidimo slobodno, to pusti slobodno. Malo se vrati nazad. To ne boli? To ne boli. To ne boli. Ne boli, a bolo, a tu sam još brodio, bilo me bolilo, sad me ne boli. I to ne može dalje da ide. Idemo do kraja. Evo ga. Skroz. On kad sam se onak namesti. Evo, jo. Lebe beli. Šta je ovo? Uraz ko nosi, rekao sam ti, vidit ćeš. To ne boli ništa? Ne. Ovo ništa? Ništa. Ništa čisto. Pusti se
uživaj. Ovako uvijek izdaj. A ne znam kako... Jesi do kraja ostio? A šta ovo? Ili ti krcnulo tu? Ili na sredinu? Ovdje me neđe, nije malo. Aj sad ćemo ovako. Pomagalo. Kako ne čuti klinci. Ovo će da dolete. Podigni glavu, spusti. To. Spusti skruževe. To me boli? Jebot. Sacijel se ti, a? Sad ćemo vidimo ovako. Pesma, a? Ovo sad prijatno jaja. Ništa ne boli. Napuni se sve cirkulaciju. Malo su ruke. Da, ovo ćemo da ostavimo za sljedeći put. Ovo ću ti ostaviti za sljedeći put, Uraz. Kako ti misliš? Da nećemo sad, u stvari, ovoga mi nervira me. Čekaj sekund, krenica. I sama popuštala sad ova tačka, znaš, od nameštanja, ali daj malo da je ubrzam. To ništa ne dobro, da? Da, neće ona više sad. Aj samo još jednom. Namestila se iluka. Pusti. Ne boli to ništa. Okej. Ovo je čista skroz. Sad ćemo ovako. Ideš skroz na kup. To. To hoću. Idah. Ajde drugo. Opet sa ovim. Kako je dobro, a? Da. To. Samo malo ovaj deo. To i to. Evo, ispod sad. Pesma, a? Aj sad da vidimo. Ustaj. Narenica. Pročeti mi se imao sve. Da, sve. Ajde vidimo to, brada dole, pipni, koliko možeš. Jebot, je kuku Idemo. Kuku san moguće. Idemo. Ajde ti produži malo tetive, ajde. Lezi na stomak. Na brzinu.
to ne boli, ne? Sad kad sam to samo malo guzica, ta boli taj dio, ali od vježbi će to, ja mislim. Pazi, neće ni od vežbi, čak mislim da će samo sad od šetnje da te prođe. Sat vremena uzmi šetaj. Sad? Sat vremena, da, i što više vode cirkaj. I verujem da će da te prođe, mislim i sad će te prođe kad budeš usto, kad je budem sad izmasirao. Proći će ti to srce, vidiš. Tačno ta guzica i taj but, tu me najviše boli. Plače ne mogu skinuti ovdje. Sad ćemo da vidimo. Evo sad ću uraditi demonstraciju, a? Žuljelice. Ajde vidimo sad. Test broj 3. Da li boli? Da se opet tako slušao. Ja sam zadovoljan. Da te boli? Znači ti je skroz, ali Zrnce. zrnice skroz. Ima još kako se mogu sagije, pa kak sam malo prije sam ovako došao, to je to. Sedi samo još vidimo gore ostalo nešto. Ukrsti tu ruke, uprepleti Tako je. to, da. Isto opusti ramena, glavu, sve, to. Onaj deo, isto udah, izdah. To. Drži tako. Super. Zglob ovaj mi je sumljiv. Opusti slobodno skroz. Brzinski. Stavi na kuk. I sad lakat vuci nazad. Ujevo. Rekonekcija. Sad ćemo ovo. Te vidiš kako je prosto, brate? Vidiš, kakva snimanja kurci. Pusti. Opa, neće palac. Ćemo da probujemo ovo šta je ovo. Kravi. Kako? Kravi, rekao. Evo ga. Ne može kod mene da neće. Pusti. Stavi to na kuk. Se ispravi samo to. Lakat nazad. Koji rad. U razredu dosta za danas, a? Nema više šta da ti pukne. Ja, kiselnik bolje ulazi sad. Bolje disanje imaš, a? Bolju cirkulaciju, imam zraka sad kroz nos. Znači imam problema, ja sad kontam neki kak, ba uzmam ovog tijela. Buraz iz kičme, evo ti pluća. Vidi odakle idu. Pluća povezana na ovaj pršljen. Znači, drugi od ovog. Od ovog drugi. Ovo je ovdje. On kad se namesti, možeš da dišeš, možeš sve. Ja neki kap šprica, kojim danima, boga. Prije znači, ja iću još na neki kap, dana košla, uzeo na snup kap, na šprica, boga oca ništa. Aj sad test neki, da vidimo šta te bolelo, uradi. Znači kad doću, znači sjednem i kad se krenem spuštat, da se naslonim, to me boli. Sad boli. Ništa. Aj sedi, aj čučanj, da vidimo čučanj, znači, ne, stani. Pete dole i guzica ti ide nazad. Znači pete dole, guzica nazad. Aha. To je, Ništa.
Ništa čovječe. A još jedan. I sigurnije na 5. To, nemoj da, to. Ništa. Sve to. Samo osjetim da malo nešto još pucketa, ali... Neka, to zato je šetnja. Znači sad ću šetnje, sve ti se razradi. A će da direkt mogu da idem šetati, tako znači. Bar sat vremena. Znači možeš i više. Ako ti prija slobodno šetne, šta te briga, uživaj po sve. Inače ja šetam, razumijem, ja sam konstantno na nogama, znači ne samo poslovno, kad treba neki fizički posao, znači ja uvijek gledam da što više šetam, manje sam srejozba, znači konstantno šetam. I baš mi svi čude i kaže, još mi djevojka govori kako tebe to uhvatilo kad ti bukvalno stalno si na nogama. Od težine boss. Znaš, nosio si teško, moguće da je mišić to, ja se uspio ti kontam da drži. meno to. Jeste? Još ja vidiš me, brate, 50 litara pivo. Da. Ja nju podignem volku, ali kad sam ulazio u to, ja Mora se savijeti. i ovako nositi. Još prebacivati preko onih ostalih, znači katastrofa. Ja sve kontam da je meno to. Jeste. Sljedeći put kad budeš došao, odredim ti to, bit će još brže, bukvalno u fazonu, i reću ti vežbice koje da radiš. Ako budeš ispuštao te vežbice, nećeš imati frke. Osjećat ćeš snagu i fora za nošenje je kad nosiš teško da čučneš. Isto kao što si Istavljenom kičmom. Tako je, znači istavljena kičma i čučanj bez podizanja peta. Što obično ljudi rade. Znači tako, dole, bam, i nosiš, držiš, onda možeš čučanj koliko hoćeš, onda si na mišićima i nemaš frke. To ti je to, buraz. Kad ja trebam opet dođem sam? Dođi za nedelju dana, između 4 i 7 dana. Za nedelju dana. Evo već dan koji danas je četvrtak, kad dođem da dođem. Pa. Možda dođem u sridu. Ajde u sredu. Kad to Čisto upišem odmah. Ovo piš me odmah, slobodno. Aj čekaj da vidim, samo tamo. Da, ja sam te snimao, brate.